8, crno. Zajebali smo se. Sve je napredovalo. Cveće je lepše. Nebo je vedrije, glupaci su gluplji. Dobar dan, dragi naši gledaoci. Javljam vam se uživo iz Dunavskog parka, izravno u Novom Sadu, a sa nama je cenjeni profesor, doktor ekoloških nauka, Goran Podhrastovnik. Gorazd. Goran Podhrastovnik. Gorazd. Goran. Goran Podhrastovnik. Izvinite, profesore, za ovo. Budete zapalili jedno. Ne, hvala, ne odgovara mi. Malo neobaveznog časkanja, no profesor je tu sa nama da nam kaže šta sad radi. Prosim? Dobro, to mislim, to znamo, ali u struci, profesore vašoj, čime se bavite momentalno? Pa bavim se ovako uzgojem koprive, zatim pripitomljavanjem divljih pečurki, krštenjem bokvice maslačka. Kad smo kod maslačka, za naše drage gledalce u emisiji Korenje budućnosti, jedan mali kućni savjet od profesora doktora Gorana Podhrastovnika. Molim vas, objasnite našim ljubljenim, cenjenim gledalcima koji sada sede kraj malih ekrana i posmatraju nas najkvalitetniji sastav zemljišta za kućni uzgoj maslačka. Molim vas, on u saksijama. Pa čujte, za kućni uzgoj maslačka najbolje je da uzmete 1/4 črniče, 1/4 peska, 1/4 ilovače, 1/4 gline i 1/4 fosfatnih džubriva. Profesore, biće ima 5/4. Pa, ne smeta, uzmite veću saksiju. Hvala lepo, profesore. A sada uključujemo našeg letećeg reportera. Ne mogu sad da se javim! Šefe. Hvala kolega. Da, molim. Ano, dom komunalno. Jeste, komunalno, izvolite. Kon. Molim? Crkao mi konj. Aha, crkao vam je konj. Da.
Pa ništa, nema problema. Samo vi recite u kojoj ulici se nalazi konj i mi ćemo poslati ekipu da ga ukloni. Gde? U Šantićevoj ulici? Ma ne, u Šantićevoj. Ja se izvinjavam, ništa vas ne razumem. Da li je u Šantićevoj ulici? Ma kakva Šantićevoj? Stoji čovjek na mostu i plače. Prilazi mu milicioner i pita ga: zašto plačete, gospodine? Pao mi burek u vodu. A jel bio sa mesom ili sa sirom? Sa bratom. Halo, izvolite. Halo, to... Da, jeste komunalno, izvolite. Znam, crkava vam je konj, vi samo recite u kojoj ulici se nalazi konj. Gde? U Šantićevoj. Ma kakva Šantićeva? Ja vas stvarno ništa ne razumem. Meni se stalno čini da vi kažete u Šantićevoj ulici. Ma kakva Šantićeva? Obraća se čovjek apotekarki. Gospođo, i zaista ovaj afrodizijak momentalno deluje. Ma naravno, gospodine. Samo ga što brže popijete da vam se ne ukoči vrat. Da, molim. Halo? Da, jeste komunalno. Znam, crka ovo me konj. Samo vi recite gdje se konj nalazi i mi ćemo doći da sredimo stvar. U Šantićevoj. Gde? U Šantićevoj? Da. Pa čekajte, ste vi zvali danas dva puta? Da. I kad sam vas pitao da li je konj u Šantićevoj, vi ste rekli da nije konj u Šantićevoj? Da. Pa dobro, sad ne razumem, je li konj u Šantićevoj ili nije u Šantićevoj? Jeste. Pa dobro, kako sada jedan put konj u Šantićevoj ulici? Pa novo kotam ga tamo! Ja sam, zov, vaša zvezda sreće. Nisam ja, nego dolazi i... Poštovanje, ja sam čoban. Imate problema sa hodanjem? Krivi vam se kičma? Patite od suvišnih kilograma? Pravo rješenje za vas je momak eliminator. Izgleda šašavo, ali mene noge više ne bole. Izgleda blesavo, ali Marka skače svaki dan. Prvih nekoliko godina vi ćete... nesrećni u braku. A posle? Posle ćete se već navići. Sud zaseda. Predmet 757. Optuženi Zoran Dražić za ubistvo Svetozara Bačića. Molim, pozovite svedoka Azem Žižović. Svedok
Azem Žižović. Žižoviti. Žižovići? Izvinjavam se. Podignite levu ruku i ponavljajte za mnom. Za mnom, za mnom, za mnom, za mnom. Ponovite za mnom. Govorit ću istinu, samo istinu i ništa osim istine. Govorit ću istinu i samo istinu i ništa osim istine. Spustite ruku. Spustite ruku. Ruku. Možete li vam reći nešto više o čoveku koga ste sreli te večeri kad se dogodilo ubistvo? Meni su rekli da imam pravo da ćutim. Pa ko vam je rekao? Pa oni. Ma dobro, u redu je to, nego vi ste ovdje u svojstvu svedoka. Recite nam nešto više. Pa oni! Recite nam nešto više u vezi čoveka koga ste sreli te večeri kad se dogodilo ubistvo. Pa ne znam, bio je pijan, osjećao se na rakiju. Dobro. Recite nam nešto detaljnije. Pa mislim da je bila komovica. Recite nam, gdje ste bili kada je ispaljen prvi hitac? Pa bio sam odmah tu 10 metara. A kada je ispaljen drugi hitac? Pa ne znam, 300-400 metara. Vi ste okrivljenog Dražić Zorana dobro poznavali? Pa poprilično. Poprilično. U izjavi ste napisali da vam je okrivljeni priznao krivicu. Pa jeste, rekao mi je da je on ubio dotičnog Bačića. Pa čekajte, sigurno da nije upotrebio treće lice. Mora da vam je rekao, ja sam ubio Svetozara Bačića. Ti druže su te majke mi, vas uopšte nije spominjao. Nivo, otpušteni ste i neću više da vas vidim u mojoj kući. A u ostalom, bolja sam i lepša od vas. Ko vam je to rekao? Vaš muž, naravno. Đubre jedno. A bolja sam i u krevetu od vas. Jel vam i to taj Scott rekao? Ne, to mi je rekao vaš kum, Neđa. Ju, sačuvaj me Bože. Ako ste to ljubavnik. Ljubavnik? Da. Ljubavnik. Ta reč mi je strašno poznata. Setila sam se. Ko je? Ja sam šef. Ma ko ja? Maksa. Šta je? Jel imaš mastila? Nemam. Šefe. Ko je? Ja sam šefe.
Ma ko ja? Maksa! Joj, Makso, šta je? Tomno sam ti mastilo! Štovani gledatelji, lep pozdrav. Došli smo do dela, koji je najzanimljiviji za vas i nas. Naravno, u pitanju je nagradnu igru. Potrebno je skupiti 6 naših poklopaca korenje, da biste dobili vredno u nagradu. Ne zaboravite, 6 poklopaca skupite in pošaljete poštom na našo več poznato adreso. Dakle, 6 poklopaca štedilnika in pak smrzalnika pošaljite na našo adreso, čem pak ćete dobiti vredno nagrado. Naš stolnjak s nadpisom korenje. Ne zaboravite, korenje garancijo. Bakin koljač. Bakin koljač. Niti diše, niti miriše. Jel' taj? Liči. Gadno vreme, a? E, lako je tebi. Ti neš morati da se vraćaš po ovo vremenu. Gospodju, hoćete skloniti psa? Osjećam kako mi buve mile po nogama. Fili, skloni se gospodinima buve. Izvijem da rane, mogu ja prekora da povećam sobu za kekendu? Ajde. E, hvala. Gospodje, jednu kartu molim. Kakvu kartu? U povratu. Dokle? Od ovde. Ej, jeli šef, mogu još da uhvatim autobus za Beograd, jeb? Da niste mene pitali, sigurno biste stigli. Už prestati, utero materi! Neće izgledati. I, prestalo. Stalo. Kada ćemo mi još Marko pričekati, znaš?